Hadi kreni. Dai, napad njega!
Filipe. Давай.
そうだちょっと違うな。Ajde Škoc, ajde, ajde. Ne lopti. Bruni u tulini. Thank you.
Bravo Krmpa, bravo! Pazi, pa opet, pa daj, pa nemoj! Ajde, vuci, vuci još. Ajde, mate, šutni. Bravo. Šut, šut. Ma, jedan ti. Thank you.
Quase. Thank you.
Ajde, Leon, daj loptu. Bravo. Idi Bukovanju. Ajde, Bukovanju. Stisni se ga tu sad. Ovo se saginje, da ga opuđe. Golmane.
na tu trojku. Dijete na podu. Thank you.
Ostani se levane. Hajde. Otvaraj, otvaraj. Produžimo je. Ajde. Lijepa mala, bravo. Ajmo da vam. Ne ispadat, ajde. Ajde, ajde. Ne, kao. Bravo, bravo. Još. Ajde. Ajde. Još! Ajde, još! Ajde sad!
Ajde, Matej, potrči za njim, zatvori ga! Bravo! Pa di to? Sada dva metra od njega gleda gdje on Pridružimo se jedan. Bravo, ajde sad. Ne. Ojebem ti. Ne. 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 Ne.
Pa sve će radim što što se bio niko. Jel da? Znači još jedno te tri ruke. Stela, ne smijete proći. Ajde sad. Ajmo! Ajde sad. Ajde sad. Ajmo, dečki! Nešto tako, iz takve situacije znači. U što pa? Još. Riješi se lopte. Idemo na liniju. Ajmo! Nije. Nije prešlo će. Jako! Dođu jaka! Idemo! Kuvaj! Ajmo, ajmo, ajmo! Odi uz liniju, pridružimo se! Pazi leđa! Širi! Yeah.
Loptu! Pa šta to sada jebe? Thank you.
Vucije, Vucije! Još. Tako je. Ne van grbi. Vrati mi lopu.